pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti, danas se nalazimo na Minecraft serveru gdje ćemo odigrati Skywars. Odigrat ćemo dve runde, jedna runda je, u stvari na jednoj rundi igram ja, na jednoj moj drug. Tako da, obući ćemo mi ovo, dobili smo zlatne pantalone i zlatne čizme, što je ekstra. Ok, evo ga još jedan čest. Šta ima tu? Ok, opet zlatne čizme. Tako da, ništa nam neće trebati osim ovoga. Ok, skoro smo kompletni. Tako da, ok, treća nam lebac. Ok, tako, ajde vidimo šta ima ovdje dole. Imamo gvozdeni kramp, tako da, ok, evo su odmah dijamanti. Ekstra. Ok, možemo ovo. Tako. Evo ga i ovdje gore. Ok, nema više. Tako da, ono. Ok, ajde idemo kod onog lika tamo, a? Šta misliš ti? Pa, hajmo. Ok, neko mi gađa, what the fuck? Ovaj lik mi gađa od gore. Sad ću mamucu da ti jebe. Sad se. Ok, ajde, popni se tu gore. What the fuck, za malo nas pogodi u čelo. Ok, on je tu. Tako da, ajde, dođi, gdje si? Ok, pogodili smo ga ljudi. To mu je samo opomena. Ok. Da, kao što moj drug kaže, opomena. Da se smiri, ako se ne smiri, bit će mrtav. Ok, mi imamo grude nećemo da trošimo, tako da ajde da nabavimo drveta i da napravimo mač dijamantski. Ok, ajde brzo, možda dođe onaj lik od tamo. Ok, ok, imamo mač. Dođi sad ako smiješ. Gdje si? Gdje si? Ok, evo ga tu. Ja se opet penje tu gore. Majmun jedan. Ok, opet se on gađa s jajima. Pa gađi ga god. Ok. On gađi i kokoškića. Da, on sigurno će. On misli sigurno da će meso da mu stigne od tamo. Ok, da li imamo vremena da idemo tamo kod njega? Ok, nema vremena, onda ide s jajima čovjek. Samo skuplja jaja. A gdje ove naše kokoške ne mogu da poseru malo jaja? Ja, to bi tako mogla. Kenjajte koke, kenjajte. Ok, on se penje tu kod nas. Sad ćemo mi da ga iznenadimo malo. Ajde, penji se. Čuti, on će se popeti kod nas. Mi ćemo da ga iznenadimo tako što ćemo da ga gađemo s grudvom i on će da padne sa sveta. Plaši se, a? Dođi! Dođi! Ja, ajde, ako si smeke. Da, ajde. Ajde, to, ajde. Dođi. Cic. Ajde, malo jedna vama, jedna ta, tu dođi. Pa nemoj tako. Gledaj, dođi ti pokažemo, viš šta imam, a? Dođi, bre, dečko. Ko si, bre? Ju, pazi dole, ne, sad će se pogledati. Ok, ljudi, ubili smo ga. Ok, ubili smo ga ljudi. Nekim čudom. Spasao nas je mač. What the fuck, ljudi, koje čudo, ej. Spasao nas je mač. Svaka čast. Ok, klanjamo mu se. Ne možete nas vidjeti, ali mi mu se klanjamo. Svaka ti čast, najbolji mač na svijetu. Ok. Izašli se servera. No, idemo opet. Ok ljudi, moj drug odustaje da igra Skywars, tako da odigrat ćemo još jednu rundu ja. Ok, kreće za 7 sekundi, nemam pojma kako smo izašli uopšte. Dobro je bilo. Da, dobro je bilo, spasao naš je dijamantski mač. Ok, server 32. Ok, ajde mi da uzmemo kit. Ajde bre, evo ga, Chicken Farmer Kit. Ok, ljudi, krećemo za 10 sekundi. Tako da. Ok, za 5 sekundi. Za 3 sekunde.
Krećemo! Okej, da. Krećemo. Vidim gdje imamo neki chest, okej, tamo. Da, još dole. Imamo ovo, okej, za sad je ekstra. Obučit ćemo ovo. O, eto jaja. Okej, da, evo jaja. Okej, evo Ajde, jedan čest, dole. rekao sam. Bio si u pravu. Okej, imamo pecaljku. To je Ovo će nam dobro. dobro došlo. Da. Okej, to... Okej, nije niko, ja sam uplašen, neko dolazi na nas. Okej, pecaljka će nam dobro doći. Možemo da pecamo likove. Okej, nećemo, ljudi moji, sad praviti krampi da kopamo metal. Već idemo u napad odmah. Znači, bez razmišljanja. Bez razmišljanja idemo u napad. Idemo na onog lika tamo. Okej, pravimo put polako. I on tu kopa, ja mislim. Okej. Evo ga lik. Okej, on nešto pokušava. Iću da te pecam, ej. Okej, on je tamo. Uplašio se, pobegao. A. Okej, tu nešto... Okej, on izgleda pravi kramp ili tako nešto. Okej, vidio nas je da se približavamo. Sprema neki trik. Da. Kjec iz rukave. Kec iz rukava vadi. Okej, mi da pokupimo još malo jajca. O, koliki su dobro došli. Da. Ali malo pre nisu znali. Da. Nisu znali da prave jaja. Nisu imali petla izgleda pored sebe. Pa eto. Okej, on tu nešto pravi. Ajmo mi da napravimo put. Beži, kokoško! Begaj kokoško. Sere samo jaje. Da. Okej. Okej, beži će nas pogodi nešto. Razbit će nas čovjek. Može, evo gledajte. Okej, ima jaje, beži tamo. Kopka nam je spremila jajce. Ej, O, što je to? zombi. Oho. To je to. Okej, zombi ide na njega. Oh my god, ima zemaljski mač. Fuck. Okej, ovdje samo jaje mogu da nam pomognu. Paj se zombi. Vad jaja. Okej, ubili smo zombija. I nemamo više jaja. To je loše! I ovaj lik dolazi na nas. Okej. Pošao je grudvama. Da. Jajca, dajte jajca. Kokoški, serite jaja da vas ne poserim ja sad cijelo. Okej, baci ovo. Popao se gore! Fuck! Jaja. Okej, 8 jajca. 8 jajca. Gdje je lik? Evo ga tamo, sad ćemo da ga zbacimo sa sveta. Jesu ga prsli? Možeš sad da prođeš tamo. Prođi sad tamo. Ma ima diamantski mač, da se razbije. Neće. Gađi ga jajima. Još. Uj, jebem ti. Ja, baca zombija. Da, Ubi zombija. bit ćemo ga, to. Opet nam daje neko tolu meso. Da. Okej, jaja, vrate, serite jaja. Ajde, koke, evo ga. Jedan. Baci ga, sad ćemo da ga zbacimo sa sveta. Ja, kako. Pored njega. Okej, on ide na onog lika tamo, mislim. Okej, ajde ćemo da se pravimo kao da ga ne vidimo. Da, on sprema kec, kao vadi. Da, evo ga. Sad mi ga mi gađamo. Ja! Jao! Koliko je brzo jaja. Okej, mi hoćemo malo da ga nekako zeznemo kad on ide. Okej, hvala koliko. Kad on ide da pravi most, mi ćemo da ga gađamo. Evo kao sad. Jao, fuck! Ja. Vidi koliko je da napravila neko jaja. Da. Okej, ruši se svet. What the fuck, on mene gađa. Okej, ljudi, ruši svet, to je Begaj, tamo sam. sanje. Ne. Okej, ruši se svet. Okej, jajce. Evo, to je taj. Okej, to je to. Ja mislim da je gotovo. Ne. Kako? Idemo opet. Misliš? Da. Čovjek nas sve zeznuo sa ove pišljive zombije. I ovaj zombi nas bacio sa sveta. Majku. Okej, ljudi, krećemo u stvari. Okej, ljudi, uzeli smo kit. Bi volao
volao da ti lajkuje Serbijan? Ja bi volao. Samo kad bi znao da je to on. Ja bi volao da Serbijan bude na serveru. Itekako. Taman bi snimio klip. Serbijane, ako ovo gledaš, molim te učini mi uslugu da s mojim drugom odigraš jednu partiju na serveru. Da. Ako gledaš ovo. Tako da. Ok ljudi, ajde krećemo. Ok, 2 dijamanta su tu samo. Gvožđe nam treba. Ok, imamo mač ekstra. Odmah u početku mač smo dobili. Eto, još jedno. Sad nam treba gvožđe. Ovo je Ok, to nema. Ok, imamo još jedan mač. Uzi ga. Ok, ovo ćemo baciti. Ajde, mi ćemo da samo da ga uzmemo za svaki slučaj. Ok, sekirče bismo mogli. Ok, zemlju možemo. Ajde ćemo i sekirče, svaki slučaj i krompiri ćemo biti. Ljudi, ne znam da li da napravim kramp. Ne, nećemo. Treba nam dosta vremena. Do tad mi možemo da ubijemo nekog lika. eto. Ok, evo ga jedan čest. Evo ga jedan lik tamo. On sprema nešto. Ok, šta on to ima u ruci? Ali ima dijamante? Dijamantski mač ima. Sprema da dođe kod tebe. Ne, on gradi zid ili tako nešto, ja mislim. Aha. Eto ja. Ok, da on gradi zid, ljudi, da ga ne bismo gađali. Ok, a nek se tamo sprema, da li imamo dobac, a? Nemamo. Pravo, ma nećemo. Evo ovdje napravi. Da, idemo do onog česta tamo. Evo brzo. Neću valjda ovaj slepac Neće, da nas neće. gađa. Ok, gađa nas. Onda preti. On preti, fuck! Sad ćemo i mi njemu. Sad ti se sjebao. On ne zna kakav sam ja u gađanju. Ok, ima celo zlatno delo skoro. Gađe. Može. Ne, mani ga. Još malo. Ićemo, evo ovo da se sekne. Paj sad. Gde si? Ok, on tu nešto kopa. Ok, hajdem brži. Možda imamo vremena. Napravimo još jedan. Ok, možda imamo. Ok, tako. Tako, ok, dovoljno, dosta. Ne smijem više. Ne, evo ga, popio se. Da. Ok, imamo još 2 jaja. Ok, umjesto strela. Gde je? Otišao je. Moguće da pao sa sveta, vrate. Ne, evo ga, Evo, vidim. probaj. Gađi ga. Ne, neću još, mani ga. Ajde kad si specijalista u gađanju. Ok, možda povlačim reč, ajde. Ok, evo, prstimo ga jedan put. Aha, dobro smo. Ok, još 7 nas ostalo. Što je mala brojka. Ok, onaj lik, evo ga, gleda nas. Ok, pogodili smo ga. Ok, prstimo ga. Još jedan put. Ok. Ok, ljudi, pogodili smo ga. I to nekoliko puta. O, ide do čestova. Ok, to! Yes! To je to. To je to. Skinuli smo ga, ljudi. Maši, cile, maši. Ok, ajde pokupimo jaja. Što su nam snele kokice. Tako da spojimo i ovo. Ok, još 13 jaja. Ajde. Evo još, 14. Dobri smo. Ajde idemo ono Evo i do onog. 15. Da. Sada idemo. Sad možemo Koke. do česta, ja mislim. Nemoj, pazite koke, molim vas. Da, nemojte vi da padnete. Koko. Kokica pala. I sad je. Sad ću ja da padnem da vidim. Brže tamo. Ok, ljudi, stigli smo do ovog česta. Eto. Pesak duše, what the fuck, brate. Uzi zlatno. Imamo. To je to. Ok, sad ne znam šta da radim. Evo još jednog česta. Vidim da je neko bio. Nije. Gvozdeni mač! Super. Ekstra. Ok, gvozdeni mač umjesto ovog. Ljudi! Sada smo spremni. Da, ja mislim da imamo vremena, znači da budemo prvi u ovoj epizodi. Hvala ko je napravio ovaj most. Da, zahvaljujemo mu se. Evo još jednog čest. Mani čest, idemo. Nema ništa. Maja mu nije pokupio. Ja mislim, uplaši se od ove kokoške. Eto jednog. Ok, oni će se pofajtaju. Begaj. Ne. Oni će se pofajtati, će se skinu helte. I onda ću ja da ga napadnem.
zvaci ga! Okej, ljudi, ubili smo ga. To je to. Imamo dijamantski mač. Sada smo kompletni. Ne! Ja. Okej, ljudi, bili smo drugi. To je dobro. To je to. Bili smo drugi. Za malo da ga skinemo, nismo ga ni videli. Ali, uglavnom, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ako je, stavite like. Mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao! Ćao.